Gospođo, nisam ja kriv što ste ostarili. Hvala Bogu. Drugom likom, kako je tako je. A bude li ja vas čeka, meni mladost prođe. Ima i tako grada kad daju višak i mukte, onda trče, ne smeta ni štake to, lete na se guraju. Vidi ja na protoku što rade. Ne? Jedva se uoča kad je mukte, ja prvi su. Nema ja 1 godinu, ima ja 68. Ali na štakama invalidnina, čovjek veća penzija. Boga mi nije. Znaš, koga je moja? Znam, veća je sa štakom, gospođo. A vi ste i zaradili po Jorgan planinu. Nego pravo poduzeće. Pa to je Jorgan planina. To je da drug Tito. A nama je da Tuđman. Mi Tuđmana nećemo dobiti. Nije meni to nije da Josipović. A treba i onda, kaj invalidi i to, tek sa Staračko dobija 1046. Zato i boce vuče što ti je Josipović da penziju. I 5 godina rata. I ranjeni se. Joj. I sebi kad je došao Dibera i Tulici sve papire pogubili. To je nama naša borba dala, imamo Todorića generala. Ne, pa došao je naš jedini 2 čovjeka koja vride. Gotovina i ova druga. Josipović, bojnik, pukovnik, dijeli kako će ljudi živjeti. Ja mislim da nije Čačić otišao da nam bilo bolje, a kad je. On se nakra za 3 života, ne treba više krasti. Ali on je spasio čitav onaj dio da četnici ne poruše, on je pregovore, oni su na biran način napustili vojarne. Tako je bilo Zadru, ali našima, ajmo napadati, zato je to bilo. Da. To ti je ko da diraš pitbula, nećete u ista koga ne diraš. Tako i oni. A Irna je bila 4. sila u Europi, zato se niko nije stija s njima bosti nego mi. 4. sila u Europi, 10. u svijetu. Iz Konstance, iz Rusije. Rusko i naše oružje što za Saigon vožili. Ja sam imao turu $10.000. I mene spasa jedan, kad imaš šolde kod sebe, nema $2.000. Čekajte helikopter i biš. Ja došao u Suez, zarobili brod i svi streljali, osim kapitana. Majde, nikom ništa? Niko, ratna zona pobili, pun brod oružja, a od gora hrana po Crveni križ. Ovaj dobar što ja uvijek kad sam bija šef kuhinje, ja sam njima dava isti da cigare i čovjek me pometija, kad je da $3.000 i poslije sam vam posla 10.000. Majde. Pa sad bi živi. Bili bi svi na brodu koji su bili, sve su streljani, osim kapetana, kapetan je doživotni poslije. On vridi, njegova glava vridi, mogu ga Trumpi dobro. I oni ga naplate, oni ga onda ucijenu. Sve išlo iz preko Danova, Vladivostoka, preko Sofije, na Crno more i tamo po stanci se ukrcavali. Majde. Ja sam bio na tom brodu, pa me ovaj spasio. Pun brod oružja. A ja sam kaj kuva, što sam ja znam, kad poslije ja ide nešto sve ono što je po nama tu. Pa ti bi sad mogao svjedočiti pa bi te platili. Da me neko ubije tamo. Pa nećete ubiti 2 puta, što se bojiš? Ja ne znam što se ljudi boje smrti, pa nećete 2 puta ubiti, ubit ćete 1 put, što se imaš bojati? Ima od toga, 25-30 godina. I više od 30. To su ratni zločini, ne idu u zastaru. Vidiš kako nacista i dan danas proganjaju. Jer ratni zločin ne ide u zastaru. Nije to krivo parkiranje. To je krivo ubijanje. Amerika je riješila, platila oštete i to puno kuda. Pa vidiš kako je kod nas bilo. Da su NATO bombardirali Beograd 1991. Nikad ne bi kod nas bilo rata. Ne. Kad su oni bombardirali? Kad su sve već uništili? Onda. Na kraju? Zato što su bili jaka sila, čovjek. Nisu smili, nego oni njih sve skinjeli, porušili. Smijeli su, oni smijeli, nego nisu imali muda se, razumiješ? Da su 1991. bombardirali Beograd ko što su bombardirali kad je bilo već kasno. Ne bi oni vamo krenuli. Ne bi vamo krenuli, povukli bi se, nikad rata ne bi bilo. Da je horoskop promjenjiv. To je sve neko išlo interes. Interes. Politika je uvijek kurva. Kurva je politika. To se kaže, pusti da se pobiju pa vladaj. Pa to je.
Kaj što policija danas gleda kad se muci potuče i kad završu neko kupi. Ne kupe, pa neće zbog Da muca dobe metak. i oni po kapi. Pa tako je. Plaća ide, čeka on penziju.